Ljudi moji, nastavljamo dalje sa zombie apokalipsom. Ako se pitate kako nastavljamo, gdje je prva epizoda, e pa prva epizoda je kod Impeta. Imate link svi dole prvi u deskripciji, tako da obavezno otiđite i pogledajte. A sad, lajkujte ovaj video ako želite da nastavimo dalje, da snimamo ovo gdje Impe i ja preživljajemo u zombie apokalipsi. Znači, idemo 20.000 lajkova, lupte subscribe, upalite zvonce, a Impadine, reciti meni, a i ljudima gdje se mi ovo trenutno nalazimo, pošto smo se nalazili na totalno drugoj lokaciji u tvom videu. Ja, to jest istina, znači trenutno smo na drugoj save zoni, znači sigurnoj lokaciji u GTA 5, gdje nam zombi ne mogu ništa dok šta ne izađemo. Dok ne izađemo iz save zoni, znači ljudi moji, ukratko upgradujemo se, znači ovo ono, te neke stvari i te zezance, znate kako ide, kupujemo sve jača i jača oružja, čak kasnije kad budemo imali dosta para možemo da kupimo neka auta, što će nam realno dosta da olakša. A kako dobijamo pare, pa tako što ubijamo zombije, lutujemo zombije, preprodajemo te stvari koje nađemo kod zombija i to je to. E sad, Impadine, Jess ne stava tu. Moćeš da izađemo, a? Ajmo mi izaći da vidimo kakvi su ovdje zombije. Svi onog, brate, svi motora, halo, ja, inače. Ja, pa jedva čekam inače, da mi kupimo kakav auto i motor. Pa polako im padne sve u svoje vrijeme, brate moj. Inače, ljudi moji, noć je pala, ali to nema veze iz razloga tog što je zombi apokalipsa, jel nije, jel tako im padne? Ja što je nego jeste, ja. E sad, koliko nama treba da mi izađemo iz te safe zone, ja pojma nemam, im padne, vidiš ti gdje kakve zombije, halo? Još ne vidim, pa mi još smo, ne vidiš. Evo, jesmo mi blizu one plaže, što ne, pa, nešto ne znam. Jesmo, ali tamo nema osvjetljenja nikako, im padne, ne bi ja tamo da idem, brate moj. A gdje si ti sad? Aha, ti pa evo me, ovam, aj vam, pić, uj, ovi što prolijeću s kolima, pa udarće me budale jedne. Piče, ljudi nisu normalni, ali ja još budala. Zombija nigdje ne vidim, što ne, pa, tako da. Ja ne vidim, Impadine, nisam halo. Nisam siguran da idemo u pravom smjeru, možda dođe vamo, halo, dođe vamo. Eto me, idemo mi ovamo u grad, kontam da su oni tu. Pa jesmo i mi budale, možda smo trebali da izađemo oj, iz ove zelene zone. Oj, majmuna, kako vozi, pa trebali, i ja, pa to je to, sigurno da je to budalo jedna budala. Ja, ljudi moji, jest ovaj Impadin konj, hashtag Impe konj dole u komentarima. Halo, zombi, ima li vas? Vidiš ti kojeg zombija? Ovo će biti opasno, što nadne. Jel vidiš, izašli smo sad. Impe, ja sam budala. Što si budala? Imam dosta vrijednih nekih stvari kod sebe. Trebao sam da ih ostavim, poput ovog health shota. Znači, 4000 dolara ovo košta. Pa što nisi to prodao? Pa jebi ga, nisam, otko znam, možda će valjati. Ajmo se mi vratiti da to ostavim. Što, vidi budali? Pa šta će sad vraćati, Impe? Zombi, evo i Šone, zombi! Če su bila, ne vidim, evo mene napadaju. Enoga, vidim ja, opa, to je to, čekaj da lutamo, da vidimo. Para, Impe, Impe, mašinski pištolj sam našao, ne volja, brate moš, životam, repair kit sam našao, ovo je preskupo, jes 100%. Pa ja šta nego auto da repaira, što je preskupo. Impadine, opa, dobre, ubio sam i. To je to, ajoj, ljudi moji, imamo razno raznih stvari, sam polako, Impe, ubij ga! Umrite, konjine jedne! Ubij ga, mislim da nema više metaka, brate mu. Ne, metaka više, Šone. Ni ti, čekaj, imam bezbol palcu, i ja, ne, udri, ne! Au, problem. Dobro, kaka, i ja! Au, problem, ne znam šta da radim, nema metaka, Impe! Možda imam, šta je? Impe, vraćaj se u bazu, jer ne znam sad kako nisam umro. Idem, bježi. Trp, pedala, pa skoči. Ne mogu da skočim. Pa ti smotan čovjek. Gdje nam baza, Impe? Ja nisam zapamtio. Aha, to je to. Čekaj, ovo je safe zona. Ušli smo u safe zonu, polako sad. E, pa ima metaka. Impe, eno i trče iza tamo još. O, vidim, bježi. O, vidi helića, Impe. Halo. Blizu smo, dođi. Jesi vidio helića? Uči helić, konjino jedna, dođe vam. Oj, budali čovjeka, mogu nam i ovaj pomoć porazmu. Šta si našao, gdje si našao? Ma svašta nešto sam našao, druže, ček da vidim. Stani, ajde da vidimo, opa, vidi ovog, nemoj mi se kofer udar ćete palcom u glavu majmune jedan. E, ajmo da vidimo, ljudi moji, šta smo našli. Znači, tašti... 148 dolara sam našao. Pa, repair kit imam jedan, vjerujem da je on skup, to ćemo baš sad upravo da provjerimo, čekaj, polako, eto me, idem iza tebe sam odmah, brate moj, nemoj. Ja ću to pare da ostavim. Aha, i ja ću to da uradim, pošto sam našao neki para, opa, pa dobro, 57 dolara sam našao im. Kod ovog mogu prodat metke neću da prodam. I want to sell, i ja mogu metke, znači mogu kalibar 12, on mi 80 dolara i ovaj 9 mm kao 60 dolara. Od Karine mogu da prodam, da vidimo šta. Pa evo ove, ljudi moji, nemojte smijat zbog imena, da vidimo, I want to sell, Impe. O je, Impe. Šta je? Repair kit, šta misliješ, koliko vrijedi?
Koliko? Ja tek sad skonto dobio sam onaj Kevlar onaj, brate moj, 5800 dolara, brate. Ne, seri da si to majke dobio. Majke milije, a repair kit znaš koliko košta? Koliko? 15 dolara, brate moj. 15 dolara? 15 dolara, ja sam ljudi moji mislio da je ovo nešto, mislim, repair kit znači ti ako ti auto stane, znači kako ćeš, šta ćeš, međutim, et vidite i sam. E sad, kako je, tako je. Ja se dvoumim, da li da prodam ovaj help slot ili da ne prodajem? Za 4000 dolara. Ja bih preporučio da to prodaš, bolje je bandaže korist nego to. Al Impe, nemam bandaže, doduše mogu da kupim onda kasnije bandaž, to je to, prodao sam. O, Impe, znaš bolje koliko imam para? Koliko? Skoro 6000, 5700. Uuu, dobar se, ja imam 4100, boga mi ti bogat, pa dobri smo, gdje si otišao majmune? Evo me ovamo, ostavljam stvari u ovaj svoj chest. Gdje je chest? Aha, ja imam neki drugi pištolj, mogu njeg da koristim. Kakav drugi pištolj? Čekaj, imam ja, ovi ovdje nešto pričaju, ne zamjerte, znači na tom, dođu vam Impe. Dođu vam, ovi pričaju, smetaju mi tu, znači ne mogu ih slušati, brate moj, da vidimo. Evo me ovdje vidi garaži što se otvara, bratski. Garaža se otvara u 16, ima šta tu garaž? Da ne vidimo, znam što ne, ja bih preporučio da odemo sad ništa. Na neko drugo mjesto da ubijamo na drugom mjestu zombija. Misliš, pa i ja sam više za to, tako da, e čekaj, Impadine. Ja. Gdje je onaj, hoću da kupim metke od njeg. Metke, metke, eto ga tu, ali ne vjerujem da možeš još, ne znam da imaš ovaj dovoljan rank. I want buy, Impe, znaš šta jedino mogu da kupim? Mogu da kupim flare za 6000. Pa ja pa, a fali na malo do ranka 5, tako da ništa se ne brinu, onda ćemo možda kupujemo metke. Ajmo mi da promijenimo lokaciju, znači ajde. Idemo da promijenimo lokaciju, znači ljudi moji ako se pitate gdje mijenjamo tašte i kako idemo na druge lokacije, pa imamo ovdje ovog čovječuljka, dođemo do njeg i gdje ćemo ići? Imamo, bili smo u front post, ja. Front Santos, ja. Ajmo sad na ovo gore prvo, a? Ovo front post. Ja. Može, Blaine Country. Ja. Ajde, idemo tamo da vidimo, braćo moja, šta će ovdje da nas dočeka. Juuu, jes dobra lokacija, druže. Impe, samo ovdje je još mračnije, brate moj. Ovdje sigurno ima još više zombija. Ovdje jeste opasno, kontam da je opasno pravu, ali nema vezi. Čekaj, imaš li ti možda, stan, pa imam ja metke. Au, ne mogu. Stan. Ja imam, au, Impe. Aj, Impe. Trebao sam da vidim koliko košta ovaj machine gun, tačnije machine pištolj kad prodajem, brate. To ne znam da možeš prodati, znaš kako to možeš prodati? Kako mogu prodati? Odeš na marketplace, klikni tab, idi na marketplace. Dobro. I staviš new offer. Znači, ja, pa neću to sada radim. A gdje metke kupujem, Impe? Pa metke kod ono kupuješ, samo ti treba rank. Pa, a nemam ranka, pa šta sada radim, moram bezbol palcom da idem na njih. Boga ti nemaš metaka. Pa nema metaka, mislim imam ja ovdje sve, u stvari, nije ovo je kalibar, ona nemam potrebno što vam treba. Pa znaš šta, preporučio bi ti da ubijaš malo sa bejzbol palcom dok od nekog ne dobiješ metke, morat ćeš. Ma jau, pravo si, pa nekog ćemo valjda da lutujemo, ljudi moji držite nam fige, šta? Šta je ovo? Šta je to? O, uđi ovamo, vidi ne mogu da vidim. Šta je ovo, ljudi moji, mrašto je skroz, je mrašto, ali ja ću da vidim da vam ovo nekako osvijetlim. Čekaj, ne mogu da uđem, Impe, zaključano izgleda. Ne mogu ni ja da uđem. Evo ga, mogu, Šone! Kako si ušao? Ne, sorry! Bježi, ubit ćete, ta ima pušku. Ne mogu da vozim, a ne možda da uđem. Izlazi, ajmo ovamo, evo ovdje vidim neki restoran, nešto. Dođi vam, pa ne znam da li ima, brate moj, trenutno ne vidim nigdje nikog, ima li koga ovdje. Halo! Oni kod restorana moraju biti, oni ovdje dolaze, Šone. Halo, diner! Čekaj, diner, muzika se čuje, ali nema njih. Halo? Ne sviđa mi se lokacija, šta je ovo bolam, pa nema zombija nigdje. Slušaj, ja sam zato... Jao, eno ih silazi i šuma ljudi. Ne znam da li ih vi možete da vidite, ali mi ih definitivno vidimo. Boga mi pucaješ ono. Ne! Opa, ubio sam ga. Da vidimo, čim ću pucati, sam fino rekao da nemam čim da ih pucati. Našao sam metke. Impe! 9 milidetara, šta je? Imam ponovo onu injekciju, ali nije za health shot, brate moj, već za drugo nešto. Za drugo nešto, vidjet ćemo šta je. Opa, da vidimo, opa, mislim da sam metke našao, samo sekunda. Metci, to je to, našao. Našao. Čekaj, da ih sad reloadamo. Ne mogu, jao, pa Impe, nije sto ti onda metci. Pa našao sigurno 9 milimetara, jel da? Ma nije, 45, ali ne znam što se dešao, čekaj. Da nisam možda... Koji je kod tebe, jel običan pištolj samo piš? Ne, ubit će me ovi. Imam dva pištolja, imam, običan imam pištolj 50. Pa koji ti koristi taj 45? Impe! Ja zajebajem previše. Šta je bilo? Ne mogu ništa sa ovom palcom, bjež nazad.
Gdješ nazad? Ubi govno. Dođi ovamo im padne, ja se vraćam u bazu. Eto, ja se vraćam u bazu, ljudi moj, evo ovdje jednog zombija, kako je on ušao? O, udri ga, to je to. Jevlar sam našao. Je jedan, majmunski. Fancy to da vidimo. Bogati. Ozbiljno ti kažem. Pa to prodaj, imaš para još koliko hoćeš, brate moj. Znaš šta poslije moramo da vidimo, koliko koštaju one zajebancije? Koje zajebancije? Pa one, brate moj, da ti pa uzmijemo ovaj auto neko ili tako nešto. A, da vidim da li ovdje mogu da napravim. Prvo treba da skontamo što oni na koji način. Mislio sam da ovaj pištolj mi koristi te metke. Jaba, može, brate. Čekaj, imam ovaj kombat pištolj, im padne. Kevlar, evo ga. Prodam. To je to. Evo ga, može ovaj, pa za ovo je za kombat pištolj majmune jedanovi 45 metra. A imaš kombat pištolj, evo super, ja nemam. I jao, džaba opica, žali bože, šta smo našli da vidimo? Ovo što ono imam $10,000. I want to sell, da vidimo, i jao impe, znaš koliko mi košta ona injekcija što sam našao nova? Koliko? $200, brate moj. Ne, seri, samo. I ja kevlar, imam ja kevlar, brate moj. Da ga prodam. Ma prodaj, budalo, ma prodaj, ja opa, ovi preskač ograde im padne. Vidim, što ne morat ćemo mi da držimo. Mene vi provali da ubijete konji jedni, opa, izvin ljudne, ja slučajno kliknu na tebe. Ja slučajno kliknu na ovog, stan da izađem, opa. Nikak, sve mi ponavi CSC pritišim, vraćaj. Evo što ne, izlazi dan. Šut, vidim ja da izlazi dan, kad mogli ko u Minecraftu da gori zombi po dan, to bilo idealno. Impe, Jess! To bilo ekstra. Jess, Impe ti! Ne pitaj što ne šute, evo me kod ovog što trči, mislim da možemo otići u drugo mjesto. Mislim da mi je nestalo metaka im padne, ja sam sve svoje metke ispucu. A gdje ćemo da idemo? Ne znam, ajmo gdje god, brate moj, šaltaj se, ajde. Ajmo gdje smo tam bili prvi put, znači prvi put. Ajmo onda, jaba, ajde. Gdje smo bili u tvom video. Ja, evo ga, ovdje još više je svanilo. Ovdje je mirno, ovdje mislim. Ovdje ranije sunce izlazi na ovoj strani izgleda. Izgleda, e to sad što ne, da vidimo da li sam ja skupio rang. Gdje je onaj majmun impe, vidiš ti, ajno majmune. Gdje si joj, impe, evo ljudi moj impeta ovdje. Imamo kakvi para, $33 sam imao. Znači koji sam ja rank da vidimo, to se gleda na karakter, jel tako? E pa ja sam rank 3 impe. Rank 3, ja sam skoro rank 5, mislim ja sam rank 4, ali dobro, ne vezi. Slušaj me ovako, kad odemo na marketplace možemo i mi da kupimo ove puške i pištolje. Dobro, pa šta misliš da uradimo, brate moj? O, impe, pa ja imam 11.500, pa ja prodao sam i ono, ljudi moji, ja totalno zaboravio. Super, pa ne znam, ajde da vidimo šta bi mogli kupiti. Možda neki SMG, taman imam 9mm metke. Ja mislim da je to realno najbolje. Čekaj. Ovaj mi se sviđa. Ovaj ima i ovaj assault rifle ovaj kao. Da vidimo da li ima slučajno P90. Jel to SMG? Nije SMG. Pa ovo je ko P90 nešto. Assault rifle. Ali treba ti... Evo mikro SMG. Ali imaš assault SMG. E, assault SMG je druga stvar. Može taj, jel? U, evo ga, našao sam SMG, Šone. Koliko... Jao, impe. Halo. Ova jedan prodaje za $3,000. U, ovaj prodaje cijene za 3,300 idu, SMG. Uuu, šta je ovo ljudi moji, što su cijene ovoliko velike? Znači, faktički vi uzmate i stavljate cijen koju vi želite. Ovdje 8,000, 8, 9,000 dolara. Šta je ovo, brate moj, previše je ovo para impe. Da ja kupim ovo 3,000 pa kut puklo da puklo, a? Ali nisam siguran kako se kupuje. Aj, pa koja sam ja budala? Šta je? Šta pa nigdje radi? Ne piše da kupiš. Ja kupio 3 SMG-a. Aaaa, joj, ja sam se zajebo. Ja kliknuo, ali mislim da sam ja samo jedan uzo, stan. A, jesmo smotan. Jedan sam ja uzo, ti smotan, hvala lijepo. Ja jesam smotan. Ti si smotan, majmune jedan i da vidimo da li mogu ovi meci, ja se nadam da mogu, čekaj. Šta morat ću ostaviti da prodam. Ne mogu imp. Šta ne mogu? Pa ja sam opet najbo, ja džaba kupio ovaj SMG. Lažiš. Koji se meci koristi za SMG, šteta što ne mogu da se vidi ovdje. Mislim da se koriste 9mm, ali evo pa sad... Pa ne može, evo ja sad probu. Lažiš. Za ovaj assault SMG. I evo ga, može, to je tu pravo. Može, 9mm se koristi. Impe, vidi ovo, sabiti u glavu, opalio metak, ali neće. Hoćemo probati, hoćemo testirati. Ajmo napolje, ljudi moji. Oj, znaš šta ćemo sad da radimo, brate moj, kakvi ćemo sad stvari da skupimo, pa braćo, pa vi svjesni niste legende moje, ali kad kupimo prvu auto, jel prvi motorč, evo ga. Jel ovo zombi? Nije ovo zombi? On bi inače napadu. Čekaj, sad će se on pojav brzinom svjetlosti. Ajmo mi na most, impe. Stani da podam ovaj još jedan SMG nekako... što imam. A ti... Pa stani, otkud ti tu? A možeš ti odatle, jel tako postavlja tokar? Ne moraš biti tam. Imam gdje kakvi zombija, braćo, možda zato što je dan pa ih nema, ali samo ne znam kako. Halo? Halo, mora i biti, sad će oni. Svakog trenutka on će da izviri. Sad će, najvjerovatnije. Impe, mislim da ga vidim. Koga? Enoga?
Opa, evo ga, stvorio se ispred mene. U, evo išao, ne. Evo Impe, polako pucaj, brate moj. Bez zajebanci, zato što se brzo troši meci, logično. Brzo se troši, može li jedan metak u glavu, jesu mrtvi. Ovu, ja šta sam rekao. Impe, ja u ovog opcu pofino metaka i nije umru, ne kontam kako. Brate, ja sam kupio dobar SMG, jedan metak u glavu i to je to. Daj, molim, Impe, ja gotovo, istrošio sve. Laže. Sve metke istrošio. Ti ćeš poginuti, konju, uzmi jedan medkit. Šta ću poginuti? Ma neću, ba, ne skiraj, imam ja medkit. Ajde, iskorišću. Iskorišću ovaj medkit. Pa, u stvari, već imam, bila. Stan, nis, koliko je sparao, nisam vidio. Pa 100 dolara kad kupuješ. Ja, ne vezi, evo ja ću jedan već da iskoristim, to je to, sad sam full HP, ne moram da razmišljam, ništa ne mogu da me ubiju u brazor, znači... Kakav sam ja SMG uzeo, kako je brutalan. E, pa imam ja još ovdje metaka, Rokiba, pa ništa s time nemoj skjera, znači idemo lagano, moramo ovako prvo da uzmemo pušku, i to je to, automatski, znači svaki put ljudi moji moramo kad imamo metke da ih prebacimo ovdje dole kako bi mogli da se reloaduju. Halo, šta je ovo ba? Nije valjda sam imao sam jedan metak. Preporučio bi ti da pucaš u glavu samo. U glavu samo, pa brate moj, ja ću probat, ali... Impe! Šta je? Šta je ovo ba, on meni reloada sve po jedan metak, brazer. Ček da ih udaram, opa ne mogu, moram palcu uzeti. Slušaj, ubijem ja još ovu trojicu. Dobre, ooooo! Hoćeš da ti katanu dam, a? Ma kaka katana, brate moj, ubija njih. Evo ga, repair kit sam nabavio, ali jebeš repair kit, on je jeftin. Daj im bila nešto dobro. Opa, padni. Šta je? Opa, dobro je. Moja, samo pare dao. Dobio sam nekih finih stvari. Opa, sam molim Boga da nešto od ovog vrijedi da košta. Ler, to mi reci. Bam, pare sam dobio, da vidimo sad. I joo, imam 77 dolara, imam dva repair kita. Impe! Šta je? Impe! Šta je? Imam neku auto burazeru. Pa znam, i ja sam to našao, ali ne znam kako je. Ali imam i neki kao kamionč burazeru, isto tako. Pa znam, ali ne znam kako to ide, na koji način. Da li je to auto ili šta je već. Pa ne znam kako to upotrebljava. Misliš? Pa ne znam, sad ćemo da vidimo. Znači, peca, ne možemo. Ne možemo, brate mo. Ne znam kako to ide, nisam sigurno. Ajde prodamo, ajde vidimo koliko košta šta ovamo. Znači da prodamo, da vidimo šta smo skupili. Pa dobro, neću to da prodamo. To možeš prodat na marketplace-u, ali sad na marketplace-u na koji način, koliko košta, to ne znam. Zamisli, zezniješ se, brate moj, staviš. Ali trebamo provjerba, treba prati to. Da vidimo, imamo šta kod ovog brata da prodamo. Znaš kako ćeš ovdje? Imam metke za pištolj, šta je, kako će? Idi na marketplace i gore gdje piše search, tu piši kako se to zove. I izbacit će ti, onda vidiš koliko košta. Pa, zove se Vetier, gdje vidi? Stani u stvari, evo vidiš, Vetier. Vetier, 230 ofera ima. 2900 ti košta Vetier, najeftinije. Pa dobro, pazi, od 2000, koliko reče ti, 900 do... Ja imam Dominator koji košta 12000! Ali idu cijene, brate moj, ovog Vetiera, gledaj ovo, 50000, sad vjerovatno ima ralski, mislim, mora biti sigur. Ja pretpostavljam da je ovo stvarno auto. Misliš? Kontaš? Ozbiljno ti kažem. Pa i ja kontam, i ja to kontam, brate. Ne znam kako se iskoristi, kontaš? Daj da ostavimo pare kod ovog majmuna Impadina. To je to, 77 dolara, lagano, marš majmune 1. Ljudi moji, slušajte me ovako, vi nam pišite dole u komentarima da li želite da nastavimo sa ovim. Ovdje ćemo sada stanemo, ukoliko ste uživali, like, share, subscribe i to je to. Veliki, veliki pozdrav, Šanta. Vidimo se i čujemo uskoro. Bye!